Uroš Čertić. Aha. On je tebe beše nešto prosio. Da, pa on me... Pa nije prosio, nego imao loše jedan komentar. On je tebe prvo hvalio. Prvo me prosio, pa me pljuvao. Hoćeš da ispričaš šta je bilo? Ne, ne znam stvarno šta je bilo. Ja dečka sam jednom u životu vidjela u jednoj emisiji Sticam okolnosti. Ali šta je bilo? On je tebe prvo na društvenim mrežama javno podržavao. Dok si bila u realitiju ili kada si izašla? Ne, ne, ne. To je bila zapravo tema oko cijelog onog farbanja jaja. Dobro, da. Kad je bio Uskrs. I on je tu kao mene podržao, šta li pisao. Čak i on je pisao neke poruke, nego ja ušte nisam bila u toku šta se dešava. I onda smo bili i sticajem okolnosti u nekoj emisiji. Mislim, čak od Ivana Gajića da smo bili, da. I tad zapravo Ivan je u emisiji u momentu rekao kao zanimljiva situacija, sad sam ja ispričala to što se meni desilo i on je kao mene prosio i ja kao stvarno, ali ne bez ikakve šale, nisam imala pojma šta se dešavalo među vremenu. Onda sam ja ušla i vidjela te poruke gdje je on nešto pisao, slao neke voice poruke što pijemo piće, ne znam, ali ono, ja sam svakom slučaju zahvala na podršci, mislim, i to tome se sve završilo, tako da, ništa sa spektaklom, kao i svaki muškarac koji je odbijen, onda je poslije, onaj to, onako, tragično podnese, ali mislim, onaj, kako da ti kažem, dečko sa promašenim životom, vjerojatno, nije se još uvijek pronašao u 30 i nekoj godini. A kako komentarišeš to, da te neko tako javno podrži i ne poznaje ti, i onda poslije da se okrene, šta je bilo kad se okrenuo, šta je, onda je isto pisao nešto na društvenim mrežama, pisao, rekao? Kako je u realitiju je rekao za nju da ne počne da priča nešto za realu? Ne, pa standardna priča. Nekom dugo je pare, onda nekoj drugarici je njegovoj. A kako to vezi ima s njim? Ne znam. Pa kako ti kažem, standardna priča. Kad ti, kao kad sam ja bila učesnik. Znaš, rekla, kazala, ovo je čuo, ja sam onda ustala i rekla, pa čekaj da vi se ne bi nagađali, da se ne bi ovdje igrali ko je šta rekao, ko je šta čuo i ko je šta izmislio. Evo da vam ja kažem kako zaista jest. Tako da, mislim, nisam ja sad neki, ne znam, nija naučni radnik na nekom institutu, mislim, za njih sve jesam naučna fantastika, da se razumijemo, ali u svakom slučaju, znaš, kao da ja se trebam, ne znam, nija da kao, pritom, mi živimo u 21. vijeku, stvari koje su se desile meni nisu, ja nisam nikog ubila, nisam nikog prevarila, to su neke stvari koje su za sramotu, ovo su više stvari koje su meni onako, ali, Bogu hvala, evo. Pa, čemu to potreba, ti nisi deo moga zadruge? Da, ali kao, što ja kažem, kao svaki muškarac, pogotovo muškarci. Misliš da je zbog toga što je odbijen, prosto zbog toga proradila sujeta ili... Pa, mislim, pa znaš kako, i svi pojedini, ne svi, ali pojedini ti reality likovi koji nemaju suštinski šta sad spektakularno da pokažu, jer niti imaju neki koeficijent inteligencije, niti se što zanimljivo dešava, uvijek je ta neka ili pljuvačna ili da, ja sad sam ušla u reality, pa sad kako da dobijem 5 minuta neke pažnje, jeste da spomenem mene. Mislim, u svakom slučaju, jako sam mogla da doprinesem da bude 5 minuta važno u svom životu, ja nemam ništa protiv, nego kako ti kažem sad, kad bi ja davala legitimitet svakoj budali koja mene prozove, ja bi se samo bavila tim svaki dan. To je ono, mislim, ti prijatelji sa 30 nešto godina sjediš tu i pokušavaš i još uvijek sebe da pronađeš, tako da, znaš, sad malo i ne fair da se mi apsolutno komentarišemo šta god da on kaže, ono, to prati neka određena tamo populacija, vjerovatno njega, kao lika, ona je tamo određena populacija nepismenih ljudi i koja može što to da razumije. Znaš, ono, čak kad sam ja to i dobila, meni je to neko poslao, meni je bilo smiješno zato što sam poslije ono ušla, znaš, ono, kao na poruke. Možda to čak imam sad, ček da vidim sam baš... Joj, ajde, daj! Mislim da ja to imam. Kako bi ješ ono Uroš? Čertić. Sad ne znam kako je upisano, ali... Verovatno će ti izaći. Uroš. Čertić. Čertić. Samo da vidim... Da li ćemo imati jednu ekskluzivu u emisiji? Koji je njegov prost? Ajde dok ti nađeš to, mi lagano odemo na sljedeći pregled dana, pa ćemo uključiti nekog od vas i baš nas zanima šta to naša Rijalda ima da nam pokaže što se tiče Uroša Čertića. Želimo da vidimo ili da čujemo, sad rekla si da imaju glasovne. Da se ostavi na bubicu da se čuje. Aha, čekaj, kako je došlo do glasovne? Ja sam poznata u ovoj emisiji po tome što vidim kad neko pokazuje šta mu je stiglo, znaš. Pa ja sam do glasovne došla tako što kad sam, kažem, kad sam bila u emisiji, kad sam saznala se su radi u nekoj prosjedbi, šta li već nije bitno. Rekli su ti da je on pisao pa si ti ušla da proveš? Ne, i mi smo poslije se slikali zajedno u emisiji, ono kao zajednička slika i onda je meni izašlo to. I onda bi sad imao tu neki 24. Aha, pa ti nisi ni prihvatila te poruke, jeli? Da, okolo, onoj... Evo ga. Evo ga, ček, ček, ček.
Da ti nisi ni prihvatila, biš ignorila. Pa ne, da, ima tu neki sad datuma koje su poruke brisane, nemam pojma. On je brisao poruke koje ti je slao? Pa da. A možeš ti da pustiš to da mi čujemo, ali samo stavi na bubicu. Mogu sam. Aha, svaka čast. Mene boli ovo, ja ne verujem ni u šta. To je sve fora. Izgovore. Čekaj, moram iz početka da pustim da se ne bi nešto... Farbaš jaja, tetka, aha. Ko? Farbaš jaja, tetka. To je bilo ko ti jaja. Mene boli ovo, ja ne verujem ni u šta. To je sve fora. Izgovore. Da se započinju ratovi. Ali ajde. Pa šta ima? Pratio sam te odavno, pa ne znam zašto sam te otpratio. I onda sam te video u zadruzi. I tako. Gde se daš videti? Hoćemo li na kafu? U Beogradu. Tu sam do srede, pa palim, pa sam tu 10. maja. Drugarski, nemoj da se ložiš. Ne lože se svi na tebe. Ali nisi loš. Riri, veliki pozdrav od, kako se to kaže, nije fan, ali podržavatelj, odlična si bila, odlična. Za razliku od Bilje, Uroš kaže da, ali to uvijek znaš ono kao, kako, ako od ljubavi do mržnje ima tako malo. Čekaj, ja sam sad malo u šoku. Vi se nikada niste videli pre toga i tebi je samo jednog dana stigla ta glasovna poruka. Ne, ja nisam, ne, ja ne znam kad je meni tačno stigla glasovna poruka, jer ja kad je ta slika bila... Da, pa dobro, tad kad si ti farbala jaja, tad sam ja vidjela, a poslije, mislim, ono... To je bilo poslije Uskrsa. Da, ima ono nešto bio, ja sam to googlala, sad imaš Uroš Čertić, Rialda, i onda, aha, evo ga, i onda sad izađe, on je meni, da, postavljaju tu neke storije, naša najljepša pjevačica... Bla, bla. Mislim, to ima sve na Google, nije to sad kod mene, ono, niti je to sad što se kaže da sam otkrila Ameriku, ali ona, mislim, meni je to u tom trenutku kad sam bila u toj emisiji, onako bilo simpatično, svakako sam se zahvalila tu na nekoj podršci, da, i nekoj solidarnosti zbog tog cijelog, ono, dešavanja koje je bilo, ali onaj, ali poslije kad sam vidjela, još meni je neko poslao u momentu poruku, sad, naravno, i dalje postoji tih 78 fake profila i sad ne znam, neko je poslao, e, prozvao te neko. I ono, ja sam mislila možda neko od nekih likova sa kojima sam ja bila u sezoni. I poslije mi je neko, da li mi je poslao link sa neke stranice i kako on. Ja sam screenshotovala i onda sam ušla. Nije mi bilo mrsko da nađem i da sam vidjela da je obrisao poruke te. I ona je snimila ekran i poslala drugarici. I ja kažem, da li se ovaj šali uopšte? A da li si očekivala da će neko ko te to tako podržavao, da bez jednog jedinog razloga... Jao ljudi, šta bi, ja k vama kad bi pričala. Koliko su mene ljudi koji kakvi pljuvali i svađali se sa mnom, pa mi poslije pisali poruke. Pa reci. Pa ne, nema potrebe, ne želim stvarno da uopšte uključujem u svoj život koje kakve ljude. Tako da to ti uvijek tako bude. Znaš, ono, rugala se ruga, pa postala druga. Da li si možda, izvini, bravo, čitaš mi misli, saznate li da kažem, da li si se pronašla u njegovoj situaciji sa Majom? Ne znam koliko si ispratila na početku, on je hvalio Maju, svi su mislili da će možda oni završiti zajedno, ali baš je onako vidno hvalio u svakom smislu, da bi na kraju njih dvoje se metaforički poklali u zadrstvo. Da, pa ovaj, pa... Ali to je, mislim, tako u realnosti. Naravno, uvijek ne generalizujem, ne stavljam sve u isti koš, ali muškarcu, kad nagaziš nego, možda tamo i nekoj ženi, nemam pojma, to ti obično se tako razumije. Znači, ti si sad divna, si krasna, si i ono, ne znam nija šta. I onda poslije kad ne dobiješ odgovor ili ono što očekuješ, šta god da očekuješ, onda to obično bude tako da si ovakav i onakav i tako dalje. Ali mislim, kako da ti kažem, ja bi se možda i uvrijedila da je sad malo neko bitniji i važniji i da mi je negdje i ole u nekoj produženoj možda ni stalo do tog mišljenja, pa kao ajde, kao sad da se zabrinem, ali mislim, bilo mi je stvarno smiješno i simpatično. Čak nisam htjela ni da odgovaram jer mislim, kako ti kažem, okej, spomenuo si, drago mi je, dobio si, jer šta si htio, ne znam, ako si dobio, ne znam, nisam sad u toku, ali s druge strane, nema potrebe da ti ja sad još dajem na važnosti kao, e, da ja odgovorim nekom Urošu, imaginarnom čertiću, znaš ono. Pa da, nije te pogodilo i samim tim nisi imao potrebe da odgovoriš.
ja čovjek nisam znala da postoji uopšte. Znaš, ono, kao došao neki lik u emisiju, mi sedmio tu kaže, on je tebe prosio, kao super. Stvarno.